Rap Srbije je velika porodica. Ovo je jedinstvena prilika kada se ljudi iz preko 150 radiostanica širom Srbije mogu da vide i da razmeni iskustva, da negde podele probleme i da zajednički pokušamo da dođemo do rešenja. Koja je vaša poruka vašim članicama i koliko nas je u ovom trenutku? Nas je sada 157 i to je jedna divna priča ovim našim krugovima koji pišu ovo veliko R. To su radiostanice različitih karaktera, različitih vrsta sadržaja koje imaju, ali koje su i male i velike, kao i svi ti naši krugovi raznobojni, ali koje se trude da u zajedništvu pobede u svim stvarima koje su potrebne radio industriji i da ovog trenutka radio industrija gazi samo napred. I zaista, od kada radio postoji, strašno se sve promenilo. Dakle, prvo, kvalitet radio stanica se jako poboljšao. Zamislite kad vi dva puta godišnje imate ovakva predavanja i kada možete to sve da prenesete svojim ljudima, da ih vi instruirate na onaj način na koji ste upustvo dobili upravo ovde. Meni je jako drago kad mi kažemo porodica i hvala vama što ste to rekli i hvala svima koji su to rekli, jer to je istakao i državni sekretar juče kad je otvarao radio dane, a to je nešto što ne može nikom da pomakne. Ovde nema konkurencije, ovde smo svi jako dobri prijatelji i zaista prijatelji. Ta radost kad se vidimo je nevjerovatno potpuno, a onda pomažemo jednim drugima da što bolje se vladaju poteškoće i da budu oni što bolji u svojim sredinama. Znači, nema, želim da ovaj bude gori, a da ja budem bolji, da ja pobedim i tako dalje. Ne, mi svi zajedno se borimo. I evo, uspeli smo i za Soko, i za Ratel, uspeli smo za formatizaciju, uspeli smo za digital, uspeli smo još jednu veliku bitku sa Ratelom da dobijemo kad je bilo u pitanju smanjenje snaga. Dakle, ja samo mogu da budem presrećan što imam i što sam na čelu već 10 godina jedne ovakve organizacije koja se voli.